Na spektakularnoj žurci na velelepnom imanju u Šimanovcima povodom završetka zadruge Peh. Milana Šarac Mima čula šta je Nikola Grujić Gruja pričao njoj iza leđa, te je tom prilikom prišla da se obračuna sa njim. Izbio je žestok sukob, te je Šarićeva odlučila da polije Gruju. Obezbeđenje je sve vreme bilo tu kako bi spriječilo dalje odvijanje i eskaliranje ovog sukoba. Nakon nekoliko trenutaka Mima se vratila u spavaću sobu pa je nastavila da urla. Jel sam ti se ja obratila? Ti ne znaš da je moj brat stojao tebi iza leđa i da mi je sve preneo što si pričao za mene. Naravno da ćeš svaki put da prođeš tako, idiote raspali, urlala je Mima. Pošto je Mima napustila spavaću sobu, Gruja ostao sa svojom sestrom da razgovara.